Добрий вечір. Добрий вечір. Sa nove godine, kako ste? Najbolje. Dobro, hvala Bogu. Kako je večer kod vas? Hvala Bogu, sve vreme. Super. Muzika iz grada bi imate muzika na ostav, da, nema mi. Prenosno uvodišnje večer. Dobre. Hvala. Tu su kolege. Samo, sad čekaj, samo da... To je Jovan Nikolić. Ja sam državni Nikolić. Znači, ja sam već. Ninoslav Krošić. Inače, ja sam Ivica Đorđević. Žurni dispečar. Ovo vam je ovdje dežurna služba, gore je, znači, dispečerski centar, možemo gore da odemo, da vam se interesuje čini što je. Izvolite. Ovo je naš dispečerski centar, znači, ovdje pratimo sve, sva događanja koja se, znači, dešavaju na rejonu Pirotske opštine. Nemamo ni jedno selo koje bez struje? Nema, hvala Bogu, nemamo ni jedno selo, sve u redu. Vaš direktor mi izvestio u toku dana da sve u redu, jutro smo imali okružni štab za vanredne situacije i bilo je tu malo u vezi sa proteklim danima što su pojedina sela upala sa elektrom mreže. Da, jeste. Rečeno mi je da se blagovremeno reaguje i da u najkraćem mogućem roku otklanjate kvarove. Zadnji prekid smo imali u 16 časova, to je završeno i sve u redu. Koje selo je to? To selo gore oko, znači, to je iznad Velika Lukanja, gore Gostuša, Bela, taj deo. To je taj deo prema Mišova. Dobro, u principu, ako ne bude bilo nekih padavina, ne bi trebalo da... Da, nema nikakvih za sad problema, znači sve u redu. Funkcionišemo kako treba. Može i upoznati na figuru, ne znam, iz kamera.